Često neuhvatljiva i neobjašnjiva, misao sreći prisutna je u svakodnevnom životu svakoga od nas, hteli mi to da priznamo ili ne. Sreća u mnogome određuje naš kvalitet života, ali da li zapravo znamo šta je ona? Pitali smo građane šta njih čini srećnima i kako definišu sreću. Šta je za vas sreća i šta vas čini srećnim? Sreća pored mene. Porodica, prijatelji, to je dovoljno. Moj momak, porodica, obostrano. Porodica, zdravlje, tako neke običajne stvari. Uglavnom nešto nematerijalno. Sreća biti zdrav, imati porodicu kojoj je sve u redu i neke stvari koje su suština života. Sem porodice i prijatelja, volim da putujem. Volim da se posvetim sebi mnogo više nego ranije. Znate, sad su se prioriteti promenili. Volim sve što je ranije, ali na neki drugi način. Znači, vidici se menjaju. Može uživanje u momentu i poklanjanje pažnje malim stvarima. Sam život je sreća. Nas je učinio srećnima komentar obostrano. I ono što smo čuli potvrđuje jedno od najopsežnijih istraživanja o razvoju odraslih koje je pokazalo da nas dobri odnosi održavaju srećnim i zdravijim. Ovo istraživanje pokazalo je i da je mladima u vrhu liste prioritetnih ciljeva kako da se obogate i kako da postanu poznati. Međutim, da li su baš ovi ciljevi garant srećnog starenja i dugog života? O tome danas razgovaramo sa psihijatrom, doktorkom Tijom Despotović i našom doktorkom Katarinom Bajec. Hvala vam najlepše što zajedno govorimo o ovoj temi. Na početku bih možda da uvedemo sve u priču. Šta je nas inspirisalo danas za ovu temu? U kom istraživanju se radi? Pitamo prvo našu doktorku Katarinu Bajec. Ja moram da kažem da smo mi dali mnogo bolje odgovore nego što su dobijeni odgovori u istraživanju u Americi. Harvard, odnosno tim lekara sa Harvarda, je sproveo jedno sveobuhvatno istraživanje o razvoju odraslih. Međutim, to istraživanje je posebno po tome što su oni pratili nešto više od 700 ljudi kroz 75 godina. 75 godina su pratili više od 700 ljudi. Tako je. I apsolutno nisu znali u kom pravcu će njihovi životi ići. Ali su im na godišnjem nivou postavljali pitanja o poslu, o porodici, o partnerskim odnosima, o prijateljskim odnosima, o zdravlju i posmatrali kako su se njihovi odgovori menjali. I zaista, eto, u Americi su odgovori mladih, meni je drago što kod nas to nije slučaj, bar u ovoj mini anketi, su bili odgovori da je sreća novac i da je sreća biti poznat. Međutim, kako su godine odmicale, tako su shvatali da novac i slava ne mogu da nadomeste usamljenost i ne mogu da nadomeste to da je u stvari za sreću potrebno da imaš nekog i da imaš određenu relaciju, odnosno odnos sa tim nekim. Ali ne bilo koji odnos. Ne bilo koji odnos. Tu govorimo i o tim partnerskim odnosima i o poslovnim odnosima. I sada ćemo pitamo doktorku Despotović. Dobro jutro još jednom, doktorka. Drago mi da ste vi srećni ovog jutra, uprkos ranom buđenju. Ono što primećujem sve vreme jeste osmeh na vašem licu. To doktorku Bajec i mene raduje izuzetno. Bila mi je vrlo simpatična ta anketa koja je napravljena. Kako su odmah ljudi ušli u centralno, znate, kad se pita o sreći i ne pomišlja se možda da će se takvi odgovori momentalno dobiti da ono što čini čoveka srećnim jesu dobri odnosi. E sad, doktorka, koji su to dobri odnosi? Šta definiše dobre odnose? Pa u najširem smislu bi mogli da kažemo da dobre odnose definiše to što su oni na emocionalnoj osnovi bazirani. Znači, odnosi u ljubavi. To su dobri odnosi. Sad, od rođenja do kraja života, to su vrlo različiti odnosi. Znači, mi imamo od majke i deteta ili o majke, oca i deteta preko svih odnosa u koje dete stupa do partnerskih odnosa u odraslom životu kao porodični, partnerski sa decom, unucima i svi ti odnosi su zapravo odnosi gde postoji emocionalna povezanost.
Doktorka, ono što govori istraživanje, ponovit ću još jednom o kakvom istraživanju je zapravo reč. To je istraživanje koje je trajalo 75 godina, 700 ispitanika i negde naučnici tu zaključuju. Znate da mi sad svi pratimo količinu holesterola, sve te krvnu sliku, ali oni kažu važnije od svega toga su upravo ti odnosi, koliko su duže živeli ljudi koji su bili okruženi zdravim odnosima. Da li je vas iznenadio možda taj podatak? Pa nije me iznenadio, zato što ja kao psihoanalitičar i neko koga interesuje to, meni je to najbitniji aspekt razumevanja nas ljudi, odnosno ljudske prirode. I vidite, tu je možda ono što je to istraživanje pokazalo, jeste nešto staro, a u stvari nešto novo, novi pogled. Čak i psihoanaliza klasična je stavila čoveka kao nagonsko biće u centar. Znači, nama odnosi na neki način, u tom smislu, je izgledalo da se zasnivaju na tome da mi ostvarimo svoje potrebe. Mi kada gledamo, ovo je ja pretpostavljam da je baza bila neka teorijska, koja je uopšte bilo teorija afektivnog vezivanja, znači da je u srži novorođenčeta potreba za vezom sa majkom, sa emocionalnom vezom sa majkom. I da je to osnova za razvoj. Znači da se dete razvija i mi odrasli motivišemo kroz to što smo u vezi koja je ispunjena ljubavlju. Sad, to nije tako idilično, znači kako to zvuči, zato što je svaki korak u vezi od rođenja u svim vezama može da bude krhak, može da se nešto ne ide po dobrom. Ono što je važno jeste da postoji ono što mi kažemo dostupnost objekta, prisutnost. Da bi mogla veza da se stvori među ljudima i da se održi i da ona bude relativno sigurna, nije nikakva tu apsolutnost. Ništa nije sigurno u životu. Sad ću ja da vratim ovdje lopticu, ali tako kažemo našoj doktorki Bajec. Doktorka, šta je vas najviše iznenadilo u ovom istraživanju? Mi negdje ovdje govorimo najviše do sada o tim partnerskim odnosima, ali te odnose čine i poslovni odnosi. Svi mi na poslu smo često okruženi nezdravim odnosima, ne lepim odnosima i onda se treba shvatiti da to utiče na naše zdravlje dugoročno. Tako je. Generalno odnosi su veoma bitni. Doktorka Despotović je lepo rekla i sa aspekta mentalnog zdravlja, ti si pomenuo holesterol, ali čak i ti odnosi utiču i na naše fizičko zdravlje, na opšte zdravlje. I uopšte pokazano je da ako nemamo adekvatne odnose i ako u starost ulazimo, hajde da kažem, usamljeni, a i na to bi se osvrnula šta znači usamljeni, mnogo brže dolazi do tog pada moždanih aktivnosti i čak i gomila drugih bolesti u osnovi može da nastane kao posljedica tog unutrašnjeg osjećaja. Međutim, kada kažemo usamljenosti, ti si pomenuo i posao i sve, ponekad mi mislimo da je broj taj koji definiše da mi imamo dovoljno odnosa i da je naš negde društveni život bogat. Međutim, mene je u tom istraživanju bilo jako interesantno što u stvari uopšte nije broj u pitanju i što je istraživanje pokazalo da i u gomili prijatelja, poslovnih saradnika i te kako može da se bude usamljen. Pa čak i u partnerskim odnosima koji na izgled izgledaju idilični. E, pa to sad hoću doktorku Despotović da pitam. Šta su to zdravi partnerski odnosi? Mi negde smo sada, posebno u eri Instagrama, pa znate te društvene mreže, pa to su slike, zalazak sunca, njih dvoje, hashtag happiness, joy, sunrise, sunset. E sad, šta su zapravo zdravi partnerski odnosi? Negde kažu da su možda najzdraviji partnerski odnosi kod onih koji se možda i svađuckaju, ajde tako da kažem, s vremena na vreme. Šta su zdravi partnerski odnosi, gde tu grešimo? Džangrizaju. Pa zdravi partnerski odnosi podrazumevaju nešto isto, je to jedno opšte mesto, a to je da čovjek može da ima taj neki zreo odnos prema, da nije u osnovi potpuno detinjast odnos prema očekivanjima. Jer šta je dobar partnerski odnos? Pa gde postoji uzajamnost, neka recipročnost, da se ne očekuje nerealno da se stalno nešto dobija od partnera, da se razume da postoje ograničenja te druge osobe,
I isto tako da partnerski odnos je neki prostor u kome se dozvoljava, znači da postoji dovoljna bliskost da se dozvoljava da različite emocije se razmenjuju, kao što ste rekli, i svađanje, i neslaganje, i da taj odnos nije idealni odnos. Ukoliko čovjek u detinjstvu doživi taj neki totalno nesigurni odnos, on možda traga celog života samo za nekim idealnim odnosom kakav nikad nije imao i zapravo kakav neće imati. I vrlo često zbog toga postoji ta usamljenost. I drugi izvor ovo što je rekla doktorka Bajec kad je rekla usamljenost u gomili, pa teško da čovjek može da bude srećan u površnim odnosima. Znači, ja verujem da je ono što doprinosi dobrom odnosu partnerskom bliskost, a bliskost podrazumeva mnogo nezgodnih razgovora i raspravljanja i rešavanja, i ne samo od partnera nego i sopstvenih nezadovoljstava unutrašnjih, oscilacija u ljubavi, gubitka ljubavi pa vraćanja ljubavi, mnogo nekih stvari koji nisu idilične. Iako to kad ste rekli za mlade, pa možda je, meni je to potpuno isto razumljivo da se uživa u tim lepim trenucima. I možda je, kad sam pomenula zrelost, bitna zrelost, zato što je u mladosti možda dominira ta želja da se čovek realizuje, sam sebe da realizuje, pa nekako onda zamišlja da će u vezi. A to sve može da ide naravno i paralelno. Sa doktorka Despotović, mi ovdje na kraju ovih naših razgovora obično imamo taj moment šta smo naučili, i sad ja sam vas slušao pažljivo, i vas i doktorku Bajec. Negde smo u eri kada svi vodimo računa da kako se hranimo, da što manje poroka imamo, da budemo fizički aktivni i na taj način budemo zdravi, ali da li je negde na istoj toj razini, na istom tom nivou i to da budemo okruženi nekim, pa koliko toliko zdravim odnosima i privatno i na poslu? Da, ja mislim da mi tome možemo da to prinesemo, da je to veoma važno. I šta ćemo emitovati iz sebe i da li ćemo biti otvoreni za to da imamo odnose na raznim, tamo gde se krećemo, i da je to naravno bitno, kao što ste vi rekli, i sa drugim aspektima života, pa po mom razmišljanju na prvom mestu. Tako je, hvala vam najlepše što ste bili naša sagovornica ovog jutra, bilo je doktorka Tija Despotović, a ja ću još kratko zadržati našu doktorku Katarinu Bajec. Doktorka, kako je bilo juče? Nastavili ste sa emisijom Zdravi, sutra vas gledamo napokon u novoj sezoni, termin je, to hoću vi da mi kažete. U 13:15 sutra se gledamo, bilo je nezaboravno, puno osmeha. Odnosi su nešto što definitivno olakša i povratak u svakodnevnicu posle pauza, posle odmora i tako dalje. Mi pričamo o toj temi, kako da preživimo svakodnevnicu, a imamo i sjajnu gošću. Danica Maksimović, morao sam ja da kažem. Jeste, ali neponovljiva. Ja samo da kažem da iza kamera bilo smejanje, da je atmosfera u studiju bila stvarno onako, ako se po prvoj emisiji poznaje sezona, onda će sezona biti puna smeha. Nastavljate tamo gde ste stali, da li ima nekih možda noviteta? Noviteta će biti dobre stvari, ne menjamo, uvek ubacimo po nešto i gledamo se. Ja jedva čekam samo da krenemo. Ja sam juče jedva dočekala taj dan i sada već ovo jutro je još, svako jutro s tobom je fenomenalno, ali ovo je sada još podignuto na kvadrat. Ne vidim ja deo ekipe koja je radi juče sa vama. Deo ekipe nije nišao kući. Nije nišao kući, tako da smo vredno zakoračili u novu sezonu. Mi smo tu. Hvala vam najlepše. Hvala tebi. Zdravi, nedeljom u terminu od 13:15. Tako je. 13:15. 13:15. Sutra budite uz novu.